Dobar dan, poštovani gledalci, pratite emisiju Nauka i misterije produkcije Balkan Info. Moje ime je Nemanja Oblaković, a moj današnji sagovornik je Ćetko Ćorluka, mladi inovator i teslijanac. Dobro mi došao. Dobar dan, bolje vas našao. Sada smo u zanimljivom periodu, prošla je Nova godina i Božić i umjesto da vidimo nasmejana lica sve više depresivnih ljudi. Da li praznici dobijaju možda drugačiju konotaciju u ovim godinama? Pa možda iz prostog razloga, zato što su ljudi učeni u određenu igru, ali nisu se pripremili na to da se stvari više nikad neće vratiti na staro. I to je ono što zapravo njih tišti, odnosno muči. Dok recimo ljudi koji nisu ni upražnjavali takve aktivnosti, oni u suštini i ne osjećaju neku razliku. Jer recimo ljudi koji su slavili praznike kod kuće, njima ne smeta što ne mogu sada da idu, ne znam pojma, da pijenče ili po kafanama, zato što su praznici. Mada postoji dobar procent ljudi koji se iz tog razloga i okrenu, vidimo slike iše, sečenje badnjaka ujutro, ono, zalivanje rakijom i sve to. Tako da, što se tiče, mislim da će biti još više promjena u tom pogledu. E sada volio bih da te pitam i za to, pošto si pomenuo sečenje badnjaka, i imao sam prilike da razgovaram sa pojedinim ljudima koji zagovaraju ekološku stranu, kažu da zapravo samo sečenje badnjaka za Božić je nešto što odudara od božićnog duha, jer se uzima život umjesto rađanja. E pa da, ali vidite jednu stvar, na primjer, ja kad idem da sečem badnjak, ja ponesem iz kuće šta imam. Na primjer, nisu to paganski običaji, jer u suštini sve što uzmeš iz prirode ima svoju vrednost. I sad, dakle, ili se napravi kolač pogača, i ja se, na primjer, uzim jabuke, uzim neke urme, ono, i to se ostavi tamo, ostaviš so, hleb i tako dalje, i ti se njemu zahvališ, prekrstiš, odsečeš mu granu. Dakle, ne da odsečem celo drvo, zašto? I kad odsečeš granu od badnjaka, ti imaš deo od tog badnjaka, kom si ostavio darove za to. Ti darovi nisu namenjeni ne znam nija kome, to će da dođe, ne znam, srna da poliže so, doće ovo luharice i tako dalje. Međutim, ti si ubrao granu od badnjaka, odnosno od hrasta, na koji si pripazio, ti se njemu zahvalio za granu, ostavio mu darove, a uzeo njegovu granu. I sad dolaziš kući, unosiš ga, uzimaš deo od toga i ideš do crkve gde se pali vatra, staviš na vatru, da njegova energija ide gore i onda, ne znam, pop kaže koliko varnica, toliko jagaljaca, parica ili tako dalje, kako gde. Dakle, jako je bitno da deo tog badnjaka koji si uzeo imaš kod kuće i deo si dao tamo na žrtvu, jel, zavisi u kojoj religiji pripadaš. Međutim, ne možeš samo uzeti ili što je najgore, totalno ga poseći. Onda to ima tu konotaciju. E sad, što ljudi možda ne znaju, hrast je drvo u koje nikad ne udara grom. I oni kažu to je od Svetog Ilije. Naravno, sad postoje neki sveci koji su i kod nas i kod katolika, na primjer Sveti Nikola. I sad, ono što ja volim da kažem, ali recimo sveci koji su sad ovde na redu, na primjer nama su okrenuli totalno kalendar. Pitanje uopšte da li su dani kojima mi slavimo uopšte ti energetski dani, ljudi zato i osjećaju pad na određenim energetskim danima. Prvi onaj vrhovni kod starih Slovena je bio Perun, čije je to drvo? Dakle, žir. To je njegovo drvo i sad, zašto su, to je tradicija ostala i zaboravljena. U suštini niko ne zna zašto je to hrast. Hrast je njegov, a hrast je od zemlje. Znači, dakle, hrast je od zemlje, a badnjak je od hrasta. I za zahvalnost što je došao Boži sin i tako dalje, svega toga, ti uzimaš nešto što je od njega. Dakle, ne možeš uzeti, ne znam, divlju ružu. Možeš i to je od njega, ali ovo prvenstveno to predstavlja. E sad će ga kaže, to je, ne znam, Sveti Ilija ili ovo i ono. I to se pali da bi ta energija išla do gore. U suštini njemu ne smeta da se to pali, ali u prirodi uvijek funkcioniše zakon poštovanja toga. Dakle, on je izrastao, on ne raste brzo, on je mnogo mali, tako isto može neko da uzme 2-3 žira i da zasadi. I tu da ostavi nešto. I njemu će taj banjak koji je unao u kuću sigurno doneti dobrobit. Zašto? Zato što je on potpomogao njegov rast, tako će banjak, odnosno vrhovni, pomoći tvoj rast u kući. Ali osjeći celo drvo,
Dakle, ti imaš mrtvo drvo koje je ostao panj tamo. Ali ako uzmeš deo drveta i njemu se zahvališ, ti imaš grančicu nečeg što živi. Kad krene proleće i taj da buja, ovo sad već spada u magijske konotacije, ali sve u suštini oko nas trgovanje energije. Jer to se vidi u svakoj pesmi koju će da peva sveštenik ili ova ili ona i zašto se pali vatra. Primjer, u našoj religiji je dozvoljene žrtve paljenice. Kao energije sveće, pčelica koje su radile za taj vosak koji se oslobađa i uz molitvu ta energija se navodi. Tako isto i ovo. Dakle, svi ti običaji u suštini ostala je tradicija, međutim zaboravljeno je zašto je to tako. I ako čovjek ne zna zašto je to tako, on lako greši. Kao na primjer, ako čovjek uči sad, ne znam, deseterac staru pesmu i on u glavi ima priču, on je nikad neće zaboraviti. Jer, ne znam, kaže to i to, taj stih, niti je ovo, niti je ono, on sve to proživljava dok peva i to se ne zaboravlja. Ako čovjek to uči na pamet, kao ovo, znaš, ovo ćeš osjećati tamo, pa ćeš staviti ovamo, ovo odneti tamo. On već naredne godine ne zna kako to šta. Međutim, ako ti znaš da je to živo, na primjer, ja sam imao mogućnost da vidim aure svega živog. I sad to je najčešće što ljudi, ako kažeš im idi u prirodu, to te leči. Čisti čula, što nećeš slušati gluposti i tako dalje. Ali samo bistovanje pod drvetom tebe obuzima energija njega jer je ono veće. Naravno, ti imaš svoju. Međutim, ono tebe leči, sam taj višak elektrona i svega. Tako da svako to unošenje nije slučaj što se on baš sad pali. Jer on je jedno od retkih drveća koji zadržava list. I sad, iako je suv, teško ga odvojiti. Dakle, ja bih savjetovao, deo toga što ste ubrali se da tamo za crku, za prilog, za dobrobit svih drugih, da sveštenik to svešta, a deo onoga što ste vi uzeli iz prirode ostavite kući da on čuva kući. Tako da, to sa badnjakom u stvari najbitnije znati da uzima se on zato što je on od onoga gore i on pokazuje da je njegov tim što nikad ne udara grom u njega. I hrastovi su ovako jako otporni, hrast je, na primjer, isto tako pored kuće se uvek sadi rodno drvo, to stari znaju. Rodno drvo nikad jalovo. I sad, na primjer, hrast, neki baca žir, neki ne baca žir, ima raznih vrsta, ali u samoj prirodi on ima kompletnu svrhu svog bistovanja, samo njegov plod i sve ostalo. Tako isto, na primjer, kad smo se dotakli biljaka, recimo divlja ruža, gde pravi krug. To cigani znaju. Mislim, ima to i u jezuitskoj magiji, ali cigani to znaju i životinje to osjećaju. Recimo, ukoliko postoje neke energije, one na kvantnom nivou neće da prilaze biljkama koje imaju trnje ili bolje. Recimo, Isusu onaj venac je bio od gloga. I sad, čovek kad se provlači, na primjer, gde divlje ruže rastu po 7-8 metara i prave krugove, kad se čovek provuče kroz taj krug, sve će da ostaje. Do nekog perioda, naravno, ako ti sad kreneš da živiš, i to su cigani znali. Pa onda, recimo, ako uzmu oni nešto, i sad, ne znam, krenu su da grade kuću, on uzme jedno parče cigle od te kuće, ode i zakopa ispod divlje ruže, sa namjerom da niko to ne deli. To su vrlo jednostavne rituale. On obiđe u smeru, kao kazak je na satu, na istok, i kaže, moj bog je gore, on će moju kuću čuvati. Ali zaista ništa ne sme zlo da ide na tu biljku, zato što je ona trnovita. I ona uvek raste, i ona je jako otporna, na primjer, ono što ljudi zovu šipak, to je njen plod divlja ruža, pa imamo glog, to je crvena bobica okruglija, i trnjene takođe. One rastu svugde po kanalima i tako dalje. Dakle, one imaju, biljke imaju jako dejstvo magijsko, odnosno kvantno, na uticaj nečega. Dakle, čitanje molitve i tako dalje, svega toga i zahteva rekvizit koji će to da potvrdi, ono što jeste tako. Zato, na primer, sveštenik ima srebrni krst, zato, ne znam, pričesti sa srebrnom kašikom i nikad se niko nije zaradio, jer jednostavno nemoguće na srebru i tako dalje. Onda, recimo, vinova loza. Vinovu lozu u proleće, kada ona gura zaperke, odseče se jedan i savije se malo. I, recimo, najbolje
iz zemlje organske materije, natrijum, sve koje mi možemo da upijamo bukvalno preko kože, to su znali moji preci u Hercegovini, recimo, za razne bolesti, psorijaze, sve ostalo, kad se, ono bukvalno nakapla se može 2 deci za noć od vinove loze. To je ono najfinije iz zemlje što vinova loza gura da bi rasla. To se uzima. Naprimjer, u Rusiji, u Sibiru, ljudi možete da vidite ovako, ode u park i ima šrafelicu i sad probuši brezo, ponese balon od 5 litara i ubaci crevo, ne znam, 2 centa u drvo. Sutra dan dođe, to je puno brezinog soka. Čovjek ne smije ni da popije čašu toga, već se to razblažava. Međutim, šta je problem? Nije problem, ali u prirodi ništa ne može da se da očuva tu energiju i taj potencijal, ne znam, da se zamrzava, da se konzervira, to se pije tad u proleće kad je takva energija, kad je Đurđevdan. Znači, tad je priroda nadahnuta više suncem i tako dalje, da bi to funkcionisalo. Tako recimo isto nova godina kreće onog dana kad krene dan da se produžava. Nema veze sa ovom kalendarskom novom godinu. Dakle, tad. Da, to je zanimljivo zato što ima ona izreka da je uvek pravi dan da se uradi prava stvar, ali kada govorimo o tradiciji i običajima, koliki nam problem predstavlja kalendar koji si pomenuo? Pa dosta, u suštini on je tu samo da bi nas udaljavao. Ali ako pogledate kad se izbori održavaju, oni će uvek biti na energetski jakim danima. Svaka odluka, to zna i korporacije. Naravno, niko od tih direktora, direktorčića se ne bavi sa tim, već imaju ljude koji se bave sa tim. Koji mu kaže, ne znam... Dakle, samo uređenje prostora što se tiče Feng Shui i to je mala maca. Ali što se tiče odnosa energije, dakle, prvo što treba poštovati je dan. Zato ćete vidjeti da svi ovi ljudi koji oni ne znaju to možda tako da objasne, ali ustaje u 5 ujutru, jer naš mozak je kao antena. Ustaje čovjek u 5-4 ujutru, sve spava. Ono što on misli, misleni obrazac koji pušta u etar, je najjači. I najbolje se oslišava, jer prvi je. Ne u 2, kad su svi nervozi i ovo i ono u mreži, bukvalno sad ćeš ti nešto. Ne, od toga nema ništa. Dakle, prvo da se dnevni ciklus ispoštuje. Znači, započinje s ujutru, pa kako se završi, do 3-4, to je već to, već posle 5, iako je leto, druge energije vladaju. Zašto se jednostavno sunce udaljava, što sunce? Nije sunce kao, ja verujem da je univerzalni kreator kreirao sunce. Međutim, ono što je problem, sunce te osvetljava, odnosno prosvetljava, jer sad, da, nema, da je mrkli mrak, ja ne mogu percepiram ništa, ni gde je sto, ni gde je stolica. Dakle, sva moja čula zavisi od toga gore. Tako isto i cvet, ako mu ne sije, on je gotov. Kad krene da sije, on će da nastavi. Dakle, dnevni ciklus. E onda već kreće mesečni ciklus. Ajde, nedeljni manje više. Dakle, ima kad šta, ali, na primjer, mesečni ciklus, to sad, na primjer, ezoterici, kabalisti, to je mnogo bitno. Dakle, kad je mlad mesec tih 6-7 dana, kreću se nove stvari. To što zapatiš s namerom da si krenuo na mlad mesec, do punog meseca će da se uvećava. Koliko je moguće za taj mesec, koliko si energije dao, koliko si energije uložio. Kad je pun mesec, poklanjaš stvari i ponašaš se kao tu si, a nisi. Zato mnogi ljudi ne znaju da iskoriste pun mesec. Pun mesec je veliki naboj energije i onda se zato dešavaju ubistva, dešavaju se pojačane, čak i u policiji imate da su pojačane kontrole na pun mesec, sad će jednostavno tako deluje na ljude. Ne na ljude kao jedinke, mi smo ono kao materijalna posljedica, on pomera okean. Dakle, on pojavom i menama pomera okean, tako isto deluje na nas. Dakle, i vi kad uzmete u obzir, da će sad neki čovek koji zna, na primjer ovo, da kaže sad od tog i tog datuma ću ja da krenem, od 4 do 12 ću da radim to i to na mlad mesec. Kad mesec krene da raste, ja radim isto to, ali ništa novo. I primetit će ljudi da mogu za jedan dan da osmisle neki plan na mlad mesec, što nikako im ne bi išlo. I kad mesec krene da opada, tad se rade stvari koje su zaostale. Dakle, ono što se nakupilo da se plate računi, da ovo, da ono, i to nikako ne treba mešati sa kalendarskom godinom. Jer Židovi imaju više kalendara, zato što jednostavno više stvari utiče na nas. Tako da, sad sam otišao daleko od pitanja, ali u suštini, za tako neke velike stvari moraju da se prati nebeska tela. Ne njihova konjukcija ili ovo, to čovjek sam po sebi osjeća. Onda, recimo,
Vene od zemlje su reke. One su te koje čiste. Dakle, čovjek može da odlazi na reku da se pere bez mislenog obrasca. Ono će svakako da deluje. Dakle, voda koja teče. Da se opere, da se umije. Oni su sad, na primjer, naši naučnici da recimo serotonin, dopamin, čak adrenalin se 500 puta, znači 500 puta, znači ako je 100% određena vrednost, znači 5 puta više se luči kad je čovjek pred hipotermiju, da uđe da se smrzne, da krene se trese, sve se to izluči da bi on normalno disao, da bi se povratio. I to recimo u Sibiru praktikuju. Nije sad da ja propagiram Sibir, kao, jer ljudi obično imaju kao sve što je rusko je bolje od nas. Ne, u stvari vegetacija u Sibiru mnogo slično kao ovde. Malta ne identična. Sve biljke, ovo ono, ok, imaju ili Bajkalsko jezero, ne znam, njihovi šamani se iniciraju. Kod nas postoje šamanke koje odlaze na Dunav. I recimo u vinčanskoj kulturi su to ljudi znali. Koju energiju u stvari ima ta reka? Jer ona je u stvari od zemlje vena. Što je naša krv, to je za zemlju reka njena. Koja čisti, koja spira i tako dalje. I recimo ranije ljudi su naseljavali područje gde je konstantno umerena temperatura. I ima po zabitima raznoraznih ljudi. Ali recimo zato je vegetacija oko Nizija. Jer to je hir sad ići u Kazahstan živeti i ja ću sada kopam ne znam naftu. To je hir. Ti budeš ovde i imaš sve što ti treba okolo. Okolo da šetaš peške. Sve ostalo su hirovi. Treba meni sad da idem da se odmorim. Ti nemaš vremena da se odmoriš u svojoj zemlji kad je leto. Zašto si zarobljen? Ne treba ti da ideš na Maldive da bi se odmoriš. Kad ide na Maldive da bi šetao bos. Jer ti ode pored Dunava šetao kroz blato bos. Pored Save, ne znam, pored drugih nekih rečica. Tako da to su sve hirovi pod koje su ljudi potpali i sad to njima fali. To je ono pitanje od početka. Kako sad to praznici drugačiji? Stvari praznik isti, praznik o praznik. Božić uvek se isto slavio s tim što, recimo, skoro sam čuo, imali su dane po Srbiji kad, ne znam, mišu, prave hleb za miša. Da im ništa ne jede po kući, prave hleb za miša. Ili, ne znam, hleb, a okreće u bikov rog. Okreće ga u bikov rog. I recimo, bik kao životinja je korišten, ja na primjer volim bikove, pravio sam skulpture i slike, bik je korišten za povezivanje sa snagom. I sad recimo vlajne, one recimo kad se dete rodi, bacaju brašno i so oko kreveca i kažu čime se dete hrani, time se brani. I to zaista i jeste istina. Ili recimo okupa se dete, prvi put kad se dete okupa, ta voda da se biku, ali ne crnom, to je inače pravilo, da se bravom biku da se napije te vode. Sve što je imalo potencijal da utiče na dete, ili ako je postojalo, ne znam, zlo ili ovo ili ono, ili ako je neko bio ljubomoran, otiče na bika, što automatski on je mnogo jače, čak ako se nešto i dogodi sa njim, vidit će se da je nešto postojalo. Ali to povezivanje sa životinjama nama daje veliku, veliku mogućnost. Naprimer, ukoliko bi čovek, ne znam, pio vodu sa mačkom, on bi od nje mnogo, mnogo da nauči, zato što ona pamti informaciju od nje. I to recimo i šamani rade. I zašto recimo šamani nose pero uzima od orla? Zato što je on gore na lancu, na vrhu lanca ishrane i mnogo preglednije vidi stvari. Kad čovek ima deo njega, ima sposobnost u astralu da ima njegove mogućnosti ovde u materijalnom svetu. Zato recimo su neke zaštite kao što su bile kandža od orla, očnjak od vuka i tako dalje. Imaju mnogo jako, jako svrhu u tom. Naprimer, to ne rade žene, ali naprimer muški šamani kožu od vuka stavlja na sebe ako radi sa bubnjem. Znači on kad krene da radi, jer sad ove što priče kao beli mag, crni mag, to su gluposti. Ti da bi bio beli i nekog spaso, ti moraš do tančina poznavati crno. I u suštini ti ne moraš ni da poznaš ni jedan ritual od početka do kraja, već poznaš metafizički zakon. Zašto je to tu i šta to predstavlja? Ili sad, na primjer, to mnogi ljude zanima crven konac, kao da li to vredi. Vredi, ali kad vredi? Vredi kad uzmeš ovna, otkineš sa njega vunu, pa se uprede i potopi da se ofarbu crvena. I to zna onaj ko radi, veže bebi i da je čuva on, jer od njega je. Ta to ima svrhu, ne otići kupiti konac, mislim, to je
I to je sad kao vidi crven konac je toga čuva. Ne, čuva ga ovo. I to je, na primjer, bubnjevi za šamane, oni uglavnom prave od jelena, zato što oni brzi, jaki, ponositi i tako dalje. I da, to sam teo da kažem. Dakle, oni koji su već na višem nivou, koji poznaju crne stvari, oni bubnjaju i oni uzimaju krzno od zveri da bi terali zle duhove i tako dalje. Ima oni koji se kunu, recimo, u zmije, koji uče od zmije, koji mogu da... Ja znam jednog čovjeka koji može da zvižduće da dozove zmije. Ja, recimo, pričam sa životinjama, ne znam... Ja sam u zoološkom vrtu, je teže, ali, recimo, mogu da komuniciram s njima i javi mi se životinje. Meni devojka nije verovala i ja sad... Prolazi tigar i ja mu nešto... Nije to rika, nije to moja rika, nemam ja tu dijafragmu. On odgovara i stane i gleda. Isto tako i neke druge životinje. Tako da, još... Stari Sloveni su uvek, recimo sad sam video jednog čoveka ko Zlaci Bore, da ga pomenem, ima snežnog sokola, prelepa ptica. I ja sam se slikao sa tim snežnim sokolom i recimo kod starih Slovena svi su ratnici imali sokola. I on je znao njega dok je na konju da uvali, pusti sokola, on ode napravi par krugova i vrati se po ciku i ovo, on zna gde je vojska, da li je daleko i tako dalje. Vikinzi, koji su isto stari Sloveni, to je utvrđeno, su recimo imali gavrane, jer ne mogu da se orijentišu na moru, jednostavno uslovi ne dozvoljavaju, pusti gavrana, ako se ne vrati, kopno je blizu, ako se vrati, još dan, dva. I to je, dakle, njihova moć mora da se koristi, mimo moći biljaka, travara. I oni ljudi koji upoznaju te zakone, šta s čim, kako, gde i tako dalje, on može da doprinosi povećanju svoje energije. Naravno, pričam sad o ljudima koji žive već na krajima sela, koje to zanima. Oni će naravno dobijati blagodat, a ukoliko oni budu pomagali određenim ljudima. Dakle, ne da ih zavlače, da ih stavljaju neke, da oni njima preodređuju sudbinu. Jer svaki dan kad čovek ustane, novi život. I u Indijance tamo u Južnoj Americi, mislim ove koje su istrebile, on pita, kaže, ko si danas? A ljudi imaju, recimo, običaj da kada te vide posle dve godine, ophodi se prema tebi isto kao onog dana kad te znao. I kao, aha, vidi ga, znaš. I tako dalje. Međutim, svi ljudi su u stvari skloni promenama, kako na dnevnim, u minutu. Kao i kompletna zemlja. I uvek se mora voditi računa. Zato će na svaki iskusan magičar, šaman ili ezoterista reći da je disciplina najbitnija. Vođenje kako higijene materijalne, tako i duhovne. E sad, to je za one koji žele da uznapreduju, koji žele da idu dalje, koji žele da idu prosvetljenja, odnosno da puste svetlo u sebe. Jer svetlo i tama nisu kompatibilni. Tama jeste početak. Tama je ono što je realno. Međutim, sve je moguće osvetljiti dodatno i dodatno. Tako da, to je to u suštini. E sada, pošto smo se dotakli sami životinja, u pojedinim kulturama, gavran koga si pomenuo, ili sami vukovi su medijumi između sveta živih i sveta mrtvih. Da li je u suštini ili praktično moguće uspostaviti tu vezu? Pa, evo, sad ću pokušati da vam objasnim. Ja, na primjer, imam vezu sa vukom, kom ne znam ime, jer sam kao mali imao dosta košmara. A to je rato zašto sam bio predodređen da mi ove stvari budu jasne. Nisam nikad imao duhovnog učitelja, iako me zanimalo, ali sam dovoljno tihovao da bi mogao sam da razaznam ono što mi dolazi. I kasnije da pročitam negde u knjizi nekim starim knjigama ili da mi ispriča neka ciganka koja nikad nikom ništa ne bi rekla. Zašto je ovo tako? Da ja povežem da sam ja to u stvari nesvesno radio. Recimo, kad sam bio klinac, stalno sam imao košmare. Moji nisu verovali u to, sad ima tu raznih stvari za skidanje toga, ali to meni bilo dato da bi se ja borio sa tim. Ja sam, recimo, znao, imao nekog medveda koji može ovako da stoji na četiri noge, može na dve. I ja ga, dok sam dete bio, dignem ga na dve, s namjerom da on sad se propao, on će da me štiti. I ja nemam košmar. Ali ti kad si dete, ti veruješ u tu igru, to je ta moć. I ti to kad shvatiš, u suštini ti to nikom ne moraš ni da pričaš, jer to je kao neka nauka nad naukama kojom se ti baviš sam. Jer ti to ne možeš čoveku da pričaš. I ako možeš da mu pričaš da to njega ošteti, stigne ti kazna.
U smislu da ti se izbrišu sve neke stvari na 2-3 meseca dok se ne dozoveš pametni, jednostavno nije to njemu dato. Nije mu dato, jer sve funkcioniše kao dualno ogledalo. Što si, to ti se vraća. To je, karma nema veze. I to mnogo brže. Što si ozbiljniji u tome, mnogo brže. Bukvalno instant. Dan za dan, dan za dan. I recimo, imao sam neki period gde sam mnogo spavao, to su neke stvari, to je recimo kao neka bolest, nije to depresija gde ne vidiš poentu ni o čemu. I recimo, sećam se kad sam sanjao čopor i da se ja igram, ja tad nisam bio svestan svog tela u snu. Ali recimo, posle tih snova, to je uglavnom bilo preko dana, jer kad čovjek mnogo spava, vraća se java san, to je znak da njegov mozak luči više DMT-a. DMT je sastojak koji u stvari je u ehuasci. E sad, taj DMT koji je ovde, može da se apsorbuje. Dok DMT koji se uzima, mora da se uzima dodatno nešto da ga enzimi ne bi razložili. Jer onda to je već sad ovo što rade nasilno. Međutim, čovjek ukoliko izdrži da ne spava 3 dana i 3 noći, on će imati tu količinu DMT-a da može da odlazi. I recimo, posle toga, ja se sećam, ovako probudim se u javi i vidim, u stvari u vama ima život. Mislim, nije drugačije, ali mnogo interesantno. Sad je družen se s ukojima, ja sam uvijek volao životinje. I izgubi čovjek strah da ovde uopšte mora nešto da radi. I recimo to, kad čovjek ne spava, poželjno je da ni ne jede 3 dana. I tada će organizam biti čist i imaće određenu količinu DMT-a da može to da razadne, da menja nešto u astralu. E, ja mislim, za takve stvari čovjek mora da bude predodređen da bi se povezao. Jer sad može dosta ljudi da nauči, ne znam, da zavija kao vukovi gde će mu se oni javiti i ovo i tako dalje. Međutim, životinje ima istančanije čulo u smislu da oni vide energiju. Ja sam mogao da vidim energiju kad čovjek uputi nekom neku reč, da se vidi energija koja putuje i ako on ne odgovori, utapa se na njegovu auru. Ako odgovori, može da odgovori u nuli. Ja kažem, a mene to ne zanima i to je to. One kao da se između njih sučeljavaju i nestaju. Dok ukoliko neka osoba samo stoji i sluša šta mu se priča, ne može to na jedno uđe nevno izaći. On će to da filtrira, hteo da prizna ili ne danima. Jer mnogo treba čovjek da je jak da to na njega ne uđe. Zato u školama gumeni pod, zato ponekad se otvori prozor, on priča, svi ćute. I samo se puni. Ja recimo sam stalno bio ćoško. Ceo život. Od vrtića pa do kraja na policijskoj akademiji, što ti mora boš drugačije? Pa zato što i ja sam realno, jer nisu mogli da me uvuku tu igru koja u suštini nema smisao. Nema smisao nikakve dobrobiti. I sad recimo, takvi ljudi su u mogućnosti da to razaznaju. Nije to svakom dato, to je velika težina. Da se razume, to je ogromna težina. Ja sad sedim od 20 ljudi koje ću sretnem u nedelji dana, dvoje mi želi zaista dobro. I ja to znam. Niti ima poente da mu kažem, niti ima poente da ga povredim, a moram da kao igram igru, kažem da, jeste. A u suštini znam šta osjeća. I sad zamisli kakva je to težina u stvari. Pa recimo onda se dešava sa mojima ili bližnjima da moram to da raspravim. Malta ne dok ne izađe na videle, jer ne valja da to se odmah seče, ne valja da se nakuplja ta praznina između, dok recimo sa drugima. I sad, to nije empatija, ja ne utičem, ja ne uživam, niti se srađam s tim. Jer ja, na primjer, sam protiv empatije u suštini. Nećete vi vidite jednu gorilu da plače i 20 je teši. Ne, 20 jede, stvara nove, ovi će tu da budu, možda je baci neku hranu. To i Bog kaže u Bibliji, mislim, ona je izmešana i tako dalje. Ali recimo neke stvari su tu totalno onako kako su metafizički zakoni. Recimo, kod nas se to propagira. Dakle, ajde ceo razred sad da sede da plače zato što neko plače ili ima neke njegove hirove. To u prirodi nema. Zašto? Jer su takav otpada, ovi nastavljaju. E sad ne, sad se nova propagira. Sada će svi, ima to je neko izjavio, kaže, doće dan kad će morati pametan da ćuti da se budala ne osjeća ugrožen. Jer to je to u suštini. Najbolji vid kontrole ljudi je zapravo držanje u neznanju.
jer pametnog čoveka teško šta može da kontroliše. Ne znači to pametno. Recimo u afričkim plemenima oni dođu, hoće da ih zaposle. On kaže hoću. On mu da, ne, da mu nešto, on i nima pare. On uzme za taj dan i zna da ima za 4 dana i nema ga. Znači danas je radi, uzme koliko mu treba i nema ga. Zašto? On zna da sutra dan novi dan, sad ne možeš da ga obavežeš. Kamo li da mu napišeš kredit 20 godina, ne možeš da spava, jer si mu sad dao kuću. Znači ta će mi kuća ako nema ga spava. Na primjer, i to su neke stvari, ali to je sve škola uradila od malena. Ne bi to mogo sad neko čovek ili neki čoban, ne možeš ti njega, kad kažu ne možeš seljaka da... Sad ću te da malo vratiti na onaj drugi deo pitanja, kad si već pomenuo kredit, mnogi su se zbog kredita ubili, da li možemo sa njima komunicirati? Makar da vidimo u koje banke da ne ulazimo. Pa u suštini nema ni potrebe s njima komunicirati. Ja sam, na primjer, tako, vi ćete vidjeti, na primjer, i ono što su napisane kao reči Isusove, kaže, beži od mene satanom. Dakle, uopšte nije potrebno, neko se zbog nečega ubio i sad to prolivati na celo čovečanstvo. Ma ne, to je sramota, to treba ćutati zašto se taj neko ubio. Mislim, ili ne. Ne, isto tako ne verujem, na primjer, u ubistva i ne za ratove, zarad slobode. Ako je normalno kad ti dođe do kuće, tad se to rešava, braniš svoje. I recimo, tad može da stigne nagrada, može da stigne Božje blago, da ti to uspeš da reši, a da nisi imao nikakve šanse za to, ukoliko si ti ispravan. Ali recimo, što se tiče tih ljudi, ja sam sad mom dedi rekao, ja mu kažem, aj se dogovorimo pre nego što budeš, da ti meni dolaziš, ti kucka, ja se neću plašiti. I sad, moja baba, to je bio njen pradeda, moj Đorđe, znači on je bio njen kao od muža otac. I on je njoj stalno, kad ga ona nešto naljuti, žive 96 godina, kaže, žabo jedna. I kad je on umro, sad koliko to dug boravi, nama dolazila na terasu jedna zelena žaba, ona mala gatalinka, koja inače česa, tako dođe i gledate. Kaže baba, evo ga Đorđe došao, znaš. I ja jednog kažem, dedi, deda rekao, dođi slobodno, mogu nekaj što te pitam. Deda se smeja, kaže, važi, znaš, mislim. Njega to ne zanima, ono to ne vera. Ali ja recimo verujem da je moguće. Ukoliko je čista da dobije neki oblik, da uđe i tako dalje. Ima i oni koje, recimo, zato su ranije kao, da se ne povampiri, ne znam šta su stavljali, igle ljudima ovo, ono, pa ne znam, isto glogokolac, pa svašta nešto. Leđa jednostavno nije srećan što je otišao, nije tu kao nešto završio ili i smeta mu sad, imao tretira, lupa vrata, ovo, ono. To je bilo ranije, međutim, tad su energije bile dosta čistije, pa je moglo da se razaznaje. Sad ako ima na jednom brdu 10 kuća i sad jedan je umro i u 3 kuće se to događa, on je za njih. Da ti si sad u Beogradu da znaš kako šta ovo, mislim, to je sve zapetljeno, to je. I isto tako, recimo, kao što sam rekao za svece. Sad, ljudi, sad imate instituciju koja će da proglasi ko je svetac. I šta će da bude za 20 godina, ja treba dnevno da slavim 5 svetaca. Dakle, ne može to, jednostavno ne može tako. Dakle, ne mogu ja, nesvestan, da proglašam ko će biti svetac ili... svestan ili više svesti, odnosno prosvetljen. To je jednostavno nemoguće. Međutim, tako je u mnogim religijama. Bilo je proroka, navodno, ovi koji su zapisani, koji su imali moći. Ja volim da pomenem patrijarha Pavla, koji jedini bio svestan da nije potpao ni pod državne granice, ni pod religije. Kaže, ako Albanka rodi 5 dece, a ova Beograđanka 3 abortusa, jasno kome zemlja pripada. On je gledao globalno. Dakle, kroz nekoliko godina, ne znam, ali da ne kažem 50-100 godina, je bio najviši. Dakle, ne ono kao moja zemlja, idem ja da ratujem. Ne, čekaj, stani, ti treba, ne treba ti. Znaš, i to se vidi da je čovjek viši, tako da može, patrijarh Pavle, ja sam za, evo kažem javno, da bude sveti čovjek. Ja ne znam ove ostale i nisam ih poznavao, ali mislim da nije normalno da ljudi ovozemaljski proglašavaju kome će se klanjati. Jer prvo i osnovno u Bibliji kaže ne imaj oltar, ni idola, idolopoklonstvo. Zato ja kažem, sad ovi New Ageri kaže propagira unutarnje svetlo. Aj ti unutarnje svetlo kad si šupaj, čoveče. Unutarnje svetlo kao odavde kreće. Znaš kad kreće odatle? Svest kao svest, to su naučnici dokazali da foton može se razdeliti jedan na milion fotona i da se opet sastavi jedan.
svako od nas ima tu česticu. Ti sediš ovako na poslu, ta čestica ti kaže, meni se ovdje sedi, ovi ljudi su, ne znam, ovo i ono. I znaš kad služiš Bogu? Poslušaš česticu, uzmeš i odeš. E, tad ti imaš silu odavde, a ne ide na, znaš, kao moliš i ovaj te gleda, opet otišao tamo, on te pusti, kažeš kartu, neću se bavim njim, ne sluša me. Meni tako dovoljna, se Bog sluša. Te meni je dovoljna i ulica, ne trebate me za sveca proglašavati. Da, pa da. Ja mislim ulici, to okreću ulicu, ja mu je menjali tri puta. Kažu, šta sad, gde sad živiš? Ja kažem, pa šta piši, ide u liče karti, ne znam, napišeš drugo i ne menja liču kartu. Kako je tako je sad, šta? Pomenuo si, to mi je zanimljivo da kada neko izvrši samoubistvo, ne treba se to pominjati, da se ne treba rasipati ta energija na svet ili njegov slučaj. Da li samo samoubistvo povlači više loše energije od klasične smrti? Mada ovo klasično zvuči malo plastično. Da, pa u suštini ja bi se tu pozvao na znanje predaka i starih ljudi gde je to najveći greh. Jer tu, ti u suštini tu Božju česticu koja je došla. Dakle, nije lako napraviti dete ili nešto i ono. Mislim, materijalno da, to sad pipeta ovo ono. Međutim, ta Božja čestica koja će da to dete ima svest, da razmišlja, mora da dođe tu. U nekom momentu. Tog začeća. I ti sad to kad uradiš, ti vraćaš Bogu česticu. Ti to tvoje što si dobio, vraćaš. Kako si ti živeo, šta je tebe tu pogodilo, da li je to tebe, nemam pojma, to uopšte nije bitno. Ja imam profesora, jednom on kaže, svakom njegova muka najteža. Suštini jeste, neko plače što nema više Porsche, a imao ga je. Neko plače, ne zna što ima troje deca u jednoj sobi i tako dalje. Međutim, to je tebi dato za to. Mislim da je to je u suštini, ili kažu, pa znaš šta, nije kao greh ako se uradi radi kao slobode. Sad ću ja, ne znam, kao ovi japanski da se probodem, da ja pokažem koliko sam, u stvari, ne, to je ludost. I ko ćeš slobodu, pa ko ti brani, evo sad uzmeš, ali gledaj, ti ako slušaš glas ovde, ti ćeš na vreme da kreneš, ideš peške. Nemaš ti problem sa sobom, ima dovoljno mesta da ti nemaš problem. Znači, evo sad, slušaš glavu dusa i ne znam stav, nemam pojma, padat će bombe. Kreneš da šetaš. Jer sve što imaš dao ti je Bog. E sad, ja znam, jer je meni bilo i ovako i onako, da on može da ti da za mesec dana koliko neko ne može skupiti za 20 godina. I može ti uzme za mesec dana što je neko skuplio za 20 godina. To je vera. Ovde. I kad osjećaš nemir, ti polako kreneš. I na vreme si tu. Neko je, i sad Miroljub Petrović čita ovo što je prorok Jeremija pričao, to je suštini bitno. On dođe upozoravati, jedan put, drugi put, treći put, ili ono što smo ti i ja pričali pre emisije. Znaš, upozorite, čekaj, opomen. Ima ljudi koji mora da ga ovo lupa, razumeš, da ostane bez nogu, da bi on nešto, znaš. Jer u suštini stalo je do toga, glavni i osnovni princip je da sve funkcioniše tako za očuvanje ovog sistema ovde na zemlji, ne sistema ovog koji su ljudi izmislili, već ovog sistema, ne najjači koji će sad ide da šamara ljude da će da opstane, već jednostavno opstaće najkvalitetniji. Ako imaš rasad, sad ovako baciš seme, ok, tamo možda bilo jače sunce, bila bolja voda, on će da opstane. Tako ga zadesilo, ti si bacio seme, a ti si toga svestan, on možda i nije. Ovi ostali, padaju onog koga im vetar njiha, u koga je polomio, nema ga. I to isto ima u Bibliji. Kaže, neće imati ni roda ni poroda. Možda, ne znam, dobije i dva ženske dece, ali loza se gasi. Jednostavno, nisi za nastavak. Tako da je sve ovo što se dešava, ako je čovjek dovoljno svestan, on može da gleda sa tog stanovišta i da mu ne bude žao, jer to je jednostavno tako. I ti sad imaš, na primjer, ljudi dobiju, ne znam, dete ovako ili onako, i on sad tamo plati da mu drugi to glede, da mu drugi to čuva, a ovaj mu dao to za... I sad šta je fora? On ga čuva 8 sati dok ovaj radi i tako dalje, ali ovo ovde on ne može da promeni. To je ta kazna, razumiješ? Ne može to da... E sad, kad bi se on time bavio, to shvatio i tako dalje, možda bi za 5 godina dobio drugo normalno. Da se to anulira. I što ljudi hoće sve da prebacuju i sad se pravi tako da svako može tugo da prebaci na drugu. Ajmo sad, idemo svi da protestujemo za ovo ili za ovo. Šta, čekaj, mislim, koja je to poenta, šta? Vidi,
ti biraš koju ćeš igru da igraš, odnosno na koji teren gaziš ti. Evo ti, na primjer, sad ovo oko Novaka. Da, mnogo ljudi ne razume da, recimo, nema slobodu izbora. I sve šta se radi? Napravi se tako da on, recimo, može da se vrati, a u suštini ne može, jer mora ogromna novac i sredstva da se vrate i obaveze prema sponzorima, već mora da se čeka maltretiranje, ugnjetavanje. S druge strane, što ljudi ne znaju, na primjer, svi koji sad likuju da je, su rekao pre 20 godina bit će prvi na svetu, bi se smejali, a sad likuju. Da on sad kaže da će jednog dana da ima svoju uniju tenisa, oni bi se smijali, a onda bi likovali. Međutim, ne zanima njega ni da je 20 ili 50 Grand Slam. Ne radi se tu o Grand Slamu, radi se o izmeni tenisa. Zašto? Evo sad, na primjer, da ispričam što ljudi u tenisu znaju. To se pravi žreb kao u boksu. Što se desi, dođe 150 i uzme Federer, očisti ga. Zato što zdravi ligamenti, kolena, jednostavno pokida se, da sve od sebe i očisti ga, ali to neće. Sada ne nabrajamo ove robne marke koji su sponzori. Ne, ne, daj ti lak žreb, pa nek se krvi njih pet koje plaćamo međusobno da bude spektakl. Znaš, Novak to zna, to njega nervira. Što se ne da šansa manjima, jer u njih niko nije uložio. A ne može brzo da se progura, već trebaju pare odmah, konstantno. Tako da se žreb pravi. I to je istina što je on izjavio, da 150 njih živi od toga, da može da ide plati hotel, plati kuću, da ima da igra tamo, plati masere, ovo, ono, ovi ostali, to je na mišiće, od nečega se daju to. I sad, oni su izmislili sport, igraš na njihovom terenu, po njihovim pravilima, uvijek će da te bede. I sad to njih najviše ne iritira što on to zna i sad bi on, no, daj da napravimo nove, i verujte, sad kad bi napravio, uniju za 10 godina, 20 iz njegove unije bi tu kove koji su ovde prvi. Jer njima nije cilj da naprave najboljeg tenisera, nego da naprave lovu. E, i to je sad ta borba. To je to u suštini. Neće, da li je 25 i da li je 50, to više nikog ne zanima, oni najbolji, to je to. Međutim, tako ljudi bivaju zarobljeni zato što svojim izborom, ja recimo, ne može, ti si izabrao od ljudi koji drmaju planetom više vekova, koji su porobljavali ljudi i tako dalje, izabro njihov sport. I da ih pobediš i da im otmeš to i da pokažeš koliko to stvari ne valje i koje to, ajde kažemo sad, može se kaže lažno, da znači ljudi šta misli. To je za njih katastrofa. Ne želim da ti daju da budeš 30 puta prvi, ali nemoj da je pljuješ, to je ipak njihovo, to je sve. E sad viši ljudi, oni nemaju više taj cilj, da će uzeti milion, dva, da će imati 50 Grand Slamova, šta oni rade? On izvadi svesku i kaže, vidiš sad, bila je tamo, znaš, 35. godine prošlog veka jedna žena, ona je imala 45 uzastop. Znaš, koga briga to šta piše ili ovo, bitno je sad. I to je ta igra gde su ljudi uvučeni. Kad hoćeš ti nešto da menjaš ili nekom nešto da dokažeš. Ti u suštini, ako niko neće da dokažeš, imaš vrlo lagodan, lak i miran život. Ovo je sad samo osvrt na temu. Ovo je samo osvetla temu, ali dosta ljudi da može to da razume. Dakle, nema sad šta oni da se bore, to su mnogo više igra od tog da li će on igrati na ovom turniru, to i njega baš briga. Koliko je naprosto teško promeniti pravila igre i da li je nekad lakše započeti drugu igru? U suštini kažu, umetnici imaju najveću moć promene kreiranja stvarnosti za sebe. Ili, na primjer, deca mala koja se igraju. E sad, što se tiče same promene, promena se, nažalost, u većini slučajeva dešava kad prva krene da se raspada. Prva krene da se raspada, ali u suštini, ja da se osvrnem, početak raspada. Dakle, vidi se sad šta rade i tako kreće u stvari da se klima, da se raspada. Dakle, ti prelazi nivoj, to je, na primjer, ili ovaj Pajić što stalno propagira, to je istina da, primjer, ti ako si bio u minusu jer igraš neču igru, ne možeš ti sad otići na drugu. Ti moraš da dođeš u nulu, ali iz nule da kreneš u plus. To je ta nula. Jer ti iz nule stanje ničega, ne reagovanje ni na šta i ništa te ne zanima. Ti imaš svoj potencijal, naravno ti nisi ni interesantan energetskim oblacima. Međutim, ukoliko ti kreneš, ti automatski padaš. Padaš na njihove nivoje. Dakle, mora iz nule, sad zavisi od igre, ali to je obično dug proces. Obično to kod ljudi traje 2-3 godine. Kad ih duh sveti nešto uče. Znači 2-3 godine
on te pusti da ti zaista istinski ovo više ne želiš da ti se gadi, a da svu energiju želiš u ovo što prizivaš, što ti je lepo, što ti je... Evo to, znači neke 2-3 godine. Neke 2-3 godine za to treba. U te 2-3 godine on može 2-3 puta da ti da i da te pusti da vidi hoćeš opet da se olupaš. Naravno, uvek teže nego prošli put. I zato to kažu i svakoj religiji, što si duže čekao, to je veća nagrada. Jer to znači da si jači igrač, da podržiš, da se to da tebi. Da to je ono, ko ima, daće mu se, ko nema, oduzet će mu se. Ja ne znam, evo, trenirao sam plivanje, pa sam trenirao atletiku, znači to je nerealno. No sad, iz mekih zglobova i ovo i ono, sad ću ja kao da ne znam, pa je onda bilo obaranje ruku, pa ne znam, radio se kao trener, pa kriminalistička akademija, svo vreme sam slikao, imao sam samostalnu izložbu sa 9 godina, sliku Jugoslovensku crvenu krstu, tad još bilo, sad imam 29 godina. Sve to, i sad šta je fora? Dobijem nova saznanja uvek. Jer i to piše, ko ima 5 talenata i razvija svi 5, daće mu se 10. A ko ima 1, ne razvija 1, uzet će mu se i taj 1. To je stari zakon. Ne kao, meni kaže neko kao, nemoj mnogo da mešaš karte. Ne, ti ih stalno mešaš da bi pojačao igru. Jer sva nova saznanja koje skupiš, daju ti mogućnost nove igre. Bukvalno level. Nema sad kao, e, ja sam to i ja sam se sad tu otkrio. Nisi ti to. To je jedna od tvojih mogućnosti. A sa drugim mogućnostima ti možeš biti nešto što sad ne možeš ni da slutiš, a ovo ti je tu dato, ako budeš slušao. Ako budeš slušao. Ili, i sad recimo, da hoće da se desi da ti ljudi koji slušaju glas duše su jako nepokolebljivi i karakterno jaki i mnogo preki ljudi. I dok drugi ni ne razumeju što su, tako je recio bio pa tri pale, bio mnogo tvrdoglav čovjek. Neće i to je to, možda ga sečeš, neće, on jednostavno, on zna tu da ne treba i to je to. I ne, znači recimo povodljivost, pa nema veze kao ono. Zato je to i oni najbolji sad trenutno, ne kažem ja šaman kao šaman, nego čovjek kao koji poznaje metafizičke zakone, njemu je sve jasno. Bio to, ne znam, ritual od blajine ili od ovih od onih, sve to uvek isto, jer isti metafizički zakoni vladaju, oruđe su različite delovima planete. Ali oni ti, na primjer, znaju. I oni su ljudi, recimo, koji znaju zato što dobijaju odavde, dok ovi crni uglavnom uče iz knjiga. Ima raznih knjiga ovakvih crnih gde može da se uči, da zakolješ ovo crno, pa poliješ ovo, pa ćeš ovo, pa spališ to i tako dalje. Međutim, po tome kad radiš, to je smislio vrhovni koji upija energiju od njih. Jer je uništenja. Nije za uništenje dato od onog gore. Jer sve je namešteno, iako se uništava i propada i tako dalje, i on ruši i drma zemljotres da bi ostavio ono što valja. I gdje sad, kaže, gleda baštu, ovde je laraste palamida, tamo korov, ovde ima, eno, ima tamo zlatica na krompiru i sad dođe neko uzme okopavo, ovo okopavo. Da, on želi svoje što je posadio. A ove tu bube kaže, jo, šta se događa, šta se ovo drmo se očeka, nisi ti tu da razmišljaš, ti vidiš jednostavno gde je drma i ti mora da se pliva, to je stvar. Koliko nam mogu dati same reči koje valjaju, tačnije ukoliko se pravilno upotrebe u određenom ritualu ili na dan na koji bi trebalo da se izgovore? Ja sam to već jednom pričao, najbolje je prizvati energiju ili šuštanjem ili zviždocima. Da se kaže, ne zviždi se noć u kući. Ti nakon toga što ne nastaviš, ne znaš šta će. Znači, zviždocima, i to je bila jedna master Olivia koju su ubili. Ona je bila šamanka tamo, mislim, negde kod Perua, koja je imala neku toliko prodoran zvuk dok peva da je mogla čuda da čini. I nju su ubili. Navodno došao je neki lik kome su davali ahuasku i on je nju ubio. On je stvari došao da je ubije. Kod mojih starih preka, gde su preci, a i ovde u Srbiji je bilo, recimo, mi smo jedini narod, pošto smo stari, gde je ostalo to, da recimo ti sad nešto pričaš, ispričaš 10 rečenica i sad ovaj ti gleda i kaže, ili samo nešto vidi i kaže, taj zvuk ima moć.
Jer taj zvuk nosi ono što sam ja video, što se inače ne vidi, energiju. I sad, kad ti imaš energetski potencijal, na primjer, neko je kaže, ne znam, pogledaj, kaže, nastaviš i to raditi, neće ti kamen na kamen ostati. To je mnogo jako. A ima neko ko čita knjigu i onda izađe napolje i kaže, nastaviš i to raditi, ne znam, to nema nikakve energije. Dakle, zavisi od onog ko to izgovara. Reč kao reč je smišljena, pazi, imaš energiju koja ti daje misao. Ti to konvertuješ, pa želiš da kažeš drugoj osobi, praviš reč. Da li će ona biti na japanskom, na srpskom, na kineskom, zavisi od podneblja. Što ti više nju razumeš i veruješ u to, to će jaču energiju da ima. Ali može samo dranje ili rika da jednostavno oslobodiš to da ova aura prepozna. I sad to se recimo vidi, dođe onaj krokodil koji ne zna koliko kila ima, to je ogroman krokodil, veliki na safariju. I sad lavice su tu uhvatile zebru i kidaju je. I sad naravno krokodili se približavaju. I oni sad na krokodile, ovo oni dolazi lav i pusti riku, krokodil ode nazad. Nije ga takao. Niti on sad, ok, ima grivu, nije mnogo veći. Zašto? Ova životinja, sad recimo to ima, u Egiptu su učili od gmizavaca. Za neke najgore rituale, recimo, to je najjače, uvijek se hvataju gmizavci. Gmizavci su mnogo pametni, oni su dugo tu. I recimo, uče oni od zmije. Dosta njih pravi štap da ima kao zmije ili pali zmiju ili tako dalje, recimo, uzmeš. Ujedete zmije, otrovnica, ti uhvatiš. Ako uspeš da je uhvatiš, onog momenta kad ti nju spališ, energija ode, njen otrov izgubi potencijal. Razumeš onda kako to u stvari funkcioniš. E, sad ti si nju uništio, uništavaš i silu njenog otrova, ali mora odmah. I sad gmizavci znaju, oni su tu mnogo dugo, oni u stvari to imaju znanje i to se, to i Tesla govori, u prirodi ćete najviše da naučite i najviše će vam se reći. Čim tu krenu reći, pa evo znaš sam, ne znam, ili uzmeš sa devojkom, ne mora sa devojkom, uzmeš nešto i sad ti kreneš od opisivanja. O to svađa 60% ti je svađa. Zašto? Ne zna šta si mislio i ne zna energiju preko reči. Ovo, u stvari je đavolje, te telefon. Međutim, ti nju kad pogledaš, otprilike sve jasno. Možda budeš ne znam koliko ljut, ako je pogledaš, ona zna da osjeća da si u stvari slab, smoren danas, nešto da je to. Zato je indijanac kad se pozdravio, kaže, ko si danas? Onda mu ovaj kaže, ja ne znam, danas idem da uradim to i to, prođe mi se, ide u lov. Ja dire, nema zezanja, nema naš. I to mora da se poštuje, jer svaki energetski naboj u stvari daje silu reči. Ono što Bog kaže u početku beše reč, njegova reč, ne moja reč, nečija reč. Postoje neke reči koje prizivaju sile. I to kabalisti znaju. Recimo, oni tamo imaju 72 Božje imena. Da li to, sad da ne nabrajem, ali ta nekih od imena tebi meni ne znači ništa. Navodno, samo gledanje u njih tebe može da leče, ovo ono daje ovako ili onako. Međutim, ovde ti je. Zato su stvari i kažnjava bilo koje učenje ili pitanje drugog, jer ti je dato ovde. Iz tog razloga. I u suštini ti, ako si predodređen za to. Sad ima tu načina, vidno oštećeno nešto, imaš više kosti, imaš, na primjer, to je bilo za žena, ako hoćeš da razaznaš, da li to tebi stvarno dato, da se ti ne baviš, otkriješ brezu zaperak, ubaciš da je zemlja pukla već, i ako krene da raste, može da raje. Ako ne, probaš sledeće godine opet. Takve stvari, ali to čovjek uglavnom zna. I ima neki problem koji ne može da reši. Da mora da se obrati sili da bi rešila. Tako im se da, da bi se on jednostavno otvorio za to. A najčešće se zna u početku, što čovjek mnogo dobro pamti, upije, povezuje i dosta stvari ga iritira. Odnosno, mnogo, mnogo bolje čuje nego ostali ljudi. Mnogo teže podnosi i ne može da bude kao zombi na određene stvari. Na muziku, na neku glupu priču, na ovo ili na ono. I po tome se čovjek izdvaja se. Izdvaja se i ono što je najbitnije nije reč, nije reč, već zvuk. Zvuk, to je ta pesmica uglavnom, ako se peva reci, vetru ili vodi, to bi trebalo da izgleda kao kad majka peva detetu.
i ono je tu i pomoć. Jer za njih je ovo što mi se gađamo materijalno, za njih je to ništa. A na njih niko ne obraća pažnje. A u suštini, one su tu zbog nas i mi zbog njih i može da se obraća. Postoje neki crni koji mogu da se bukvalno deo svijesti prebaci u životinju da obavi nešto za njih. Bukvalno da isprovocira životinju da napade nekog ili tako da. To su ljudi koji imaju od 56 godina pa na gore, koji su to duboko zagazili i možda imali učitelji i tako dalje. Međutim, to je uvek se vraća dualno. Oni uživaju u tome. Kao recimo, na primjer, u Kabali, ne znam, ponedljak je za energija uništenja. I sad ti to pročitaš, da piše ponedljak energija uništenja. Nije to energija uništenja u bukvalnom smislu. To znači da ponedljakom možeš nešto da rešiš čega želiš ti da se otarasiš. Dakle, sve ovo što se sad priča isto kao nož. Ubiti ili presjeći hleb. I sad, to je u stvari ono što je diskutabilno, a svi bi voli da čuju nešto i za to nešto da zavlada sveta. E, nema toga. To ne postoji. Ne postoji ni jedno znanje, ni jedno. Sve su ta znanja, istim jeste fizički zakon vlada. Da li će ovaj da svira flautu u Južnoj Americi, da li će u Sibiru da bubnja bubanj, ne znam, da kuje gvožđe, ili će ovde da sviraju gusle. Znači, to nije glupo što se Turci plašili kad se oni rasporedi i sviraju gusle. I sad on krene, ne znam, kao Đoko Koprivice. Kad pusti glas, to se radi iz prve čakre, to je kao throat singing, grlano upevanje. Čak i Putin ide da sluša šamane, to je toliko jaka energija kako i ovi sad što pevaju, ne znam, pesme pa se kao naježiš. To ti kreneš da vibriraš od tog glasa, to je neverovatno. I oni su to znali, recimo, gusle imaju tu moć, imali su moć da teraju svašta nešto. Od ti određeni pevači, naravno nije ni to mogo svako. Te gusle se uzimaju posebno od drveta, na poseban dan, uzima se koža, a ako hoće da se tera, uzima se od crnog jarca, pa se razlači, ako muško će da svira od muškog, ne može se meša energija, pa se to pravi, pa se jednom godišnje baca magija na taj predmet se dira kad si čist opran, samo ti s njim sviraš, ne sada daješ deci nose raznose da gudlaju, koliko ti njega poštuješ, toliko će on tebe. U suštini sve tako. U ovom studiju smo imali prilike da vidimo gusle, imao sam prilike takođe da vidim i tvoje patente koje si doneo poslednji put kada si bio kod mene. Na koji način oni mogu promeniti svakodnevnicu čoveka? Pa evo, ja sam recimo imao saznanje što se tiče toga da to je jedan deo moje spoznaje koji sam ja mogao da napravim da poklonim ljudima. I sad što je dobro, nisu to neki tretmani koje ja držim. To ja to napravim, ja to dam čoveku koji može njemu da pomogne. Nažalost, to njemu pomaže u betonskoj kutiji. Ako kažem, izuj se, idi ti pored reke, idi peri se, ovo ono, bolje, jače. Ali za ovo sad vreme, to je ono koliko se mogu. Naprimjer, ovaj source plate podloga za uzemljenje, on se razlikuje od svih drugih aparata koji sad postoje. Od čipova, od kristala, od oscilatora koje propuštaju frekvencije. Šta sad? Čovjek ima aparat koji može da meri visinu frekvencije. I on sad kaže, drvo je toliko, čovjek je toliko, zemlja je toliko, ja ću sad da napravim oscilator koji pravi toliko. I napravi ga. I on pravi toliko za šta? Za taj aparat koji čovjek napravi. Međutim, ništa od tog ne može da proizvodi elektrone. Nema energetske ishrane u pravom smislu reči u odnosu na primjer, na moj. Ne zato što je moj. On je meni dat, ja sam morao da ga dam i da bi dobio nova znanja. Dakle, bakar je medijum i čovek kad se poveže upije elektroni iz zemlje. Jedino zemlja pušta elektrone. Sve ostalo veštački napravljeno u stvari imitacija. Kao sad kad bi puštao miris hrane koji te nadahnjuje, a ti nikad ne da hrani. To je to u suštini. I ima moj aparat za vodu. Pa to je Source Live koji u principu je preslikano ono kako u stvari vertikalne sile deluju na nas, odnosno mi kao voda upijemo sunčev potencijal pozitiva i oslobađamo negativ, odnosno na zemlji. Međutim, mi ako nemamo dodir sa zemljom, mi nemamo mogućnost upijenja pozitiva. To je suština. Dakle, ako smo obuveni, nemamo mogućnost uopšte upijanja. Zato ljudi osjećaju umor ukoliko sede na suncu.
ali recimo nisu uzemljeni, zato što je potrebno kruženje energije. Tako da taj aparat se stavi čaša vode na sunce, ima negativnu sondu koja automatski upija pozitivne ione iz vode. I tako čini živom, jer u suštini klasterska struktura vode se menja iz razloga njenog dodira sa zemljom, koja je negativna. I time omogućava upijanje, odnosno pravi je da može da upija pozitiv sunca, ne iz njenog kretanja, kako su mislili ruski naučnici i propuštali. A što se tiče same konzumacije vode, ona se pije odmah i onog momenta kad ona dotakne naš jezik ili usne, ona automatski postaje ono što smo mi. Međutim, nije cilj da moje telo menja polaritet vode, već da ona kao negativna oplemenjuje mene. Tako da je vrlo moćan aparat ovako jednostavan i to je bilo ono što sam ja mogao da ponudim ljudima iz svoje spoznaje. Danas da se koristi ovde, naravno, ja uvek kažem, mnogo je bolje otići na izvor, umiti se, popiti vode od svega ovoga, jer šta je fora? Ovo su energizator, taj aparat za vodu je energizator vode, ali ta voda ima i dalje svoje fizičko i hemijsko svojstvo, ona ima hlor koji je ovde usut. Ona je puna pozitivnih iona zato što ide pod pritiskom i ona ima njena fizička svojstva, dakle ima kamenac i tako dalje, svašta nešto. Tako da, to je nešto, to je proces koji bi trebao filter protiv hlora, trebao bi filter za njena bolja fizička svojstva, da uopšte ne ide pod pritisak, dakle ona kao živ medijum, ona je u stvari jedini medijum, mi smo medijum i ona je u stvari jedini medijum koji se menja u odnosu na sve ostale energije. Pa nakon toga energizovati i dati joj mogućnost da ona otpusti informaciju. Ono što je najbitnije, a što sad rade, prodaju vodu u flašama koja je živa. Voda ne može da ostaje živa, on je sad stavi vodu, ona se upije što ja pričam. Dođe neko, dere se, ona to upije, ona se konstantno menja i nju treba paziti. To je sve komplikovano ovde u betonskom kavezu. Međutim, kad se ode na izvor i samo se napije, to je vrlo prosto. Ali, mi smo ti koji su se odvojili. Jer nije taj proces bio komplikovan, nama je to dato prosto jednostavno. Tako da to su proizvodi koje ono može čovjek da koristi za zdravlje i to. Do sada jedno pa blizu 3000 ljudi koristi proizvode. I ja sam sa tim zadovoljan. Naravno, bit će tu još nekih koje sam ja planirao, pošto mnogo dobro utiče za bolove, da se napravi neki kao disk koji može da se postavlja, recimo da ljudi ne bi odlazili, plaćali, ne znam, tretmane, negativnim strujama, recimo, ne znam, 2000 dinara dan i tako dalje, ne znam, treba 15-20 dana, ovo ima kući da može se konstantno da koristi i shranjuje telo elektronima, koji su u suštini svetlost i protiv zapaljenja. Mi smo da stavljali tako na stranici koje su to u stvari benefiti, termalne kamere, čitanje aure, kako se u stvari vidi, kako proces inflamacije nestaje. Sami elektroni se peru vrlo sporo u telo čoveka i potreban je proces, jednostavno ne može da se ubrza i to je jednostavno tako što se tiče tih proizvoda. U suštini postoji ih mnogo, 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 sad imamo razne čipove za anuliranje, ne znam što se kače na telefonu, to su budalaštine, jer to je, recimo, ja sam to više puta pričao, imaš kutiju Wi-Fi zraka koja te zrači, prolazi kroz zidove i kroz tebe, koja ima nenormalnu količinu podataka, može da šalje, sad ćeš ti staviš kristal. Taj kristal jeste kristal, nastao kao proces očiljavanja plusa i minusa negde u steni. I on može da bude kristal kada ti stojiš na zemlji i staviš ga, ne znam, na treće oko na suncu. Taj kristal ovde na stolu više nije kristal. On je posljedica ostao od kristala, on ima neki mali potencijal koji u suštini ne može da koristi nama. I međutim, to je prevara. Ne sad da ja sad kao pričam, moje je bolje. Sve moje u suštini postoji u prirodi, ali je upravljeno tako da te veže sa prirodom. Nikakav to izum nije, to je samo bolje shvatanje događaja, da, suštine u vremenu i prostoru u današnjem univerzumu. Ja to nisam hteo da pričam, ali recimo oni su nastali kao odgovor na 5G mrežu. Jer onaj koji može u kući biti uzimljen može da ne umrata. Tako da o tome se sad ne priča, ali niko ne zna kako nakon 20 godina rada za kompjuter, sad neko da kaže, za oko 10 godina ćeš nositi naočare. Hoćeš ti da sediš tu, pa pitanje je sad koga, ali to niko neće da kaže. Recimo, i problem je što to traje konstantno i
nisu uopšte postojalo vreme proveravanja toga. Međutim, sad mi vidimo 2000, taj, kad ljudi imaju u kancelarijama rad na računaru, kad je to obaveza i tako dalje, da ima određeni niz problema. Zašto? Recimo, kad sam nosio na klinički proizvod i kada sam pričao o njemu, i rekao, da li su najgore bolesti okarakterisane kao greške međućelijske komunikacije? Kažu da. A kako se odvija međućelijska komunikacija putem neurona i sinapsi? Koliki je potencijal 26 milivolti? Dakle, šta nama treba za neometanu međućelijsku komunikaciju? Potencijal koji je normalan. A koliko potencijal kad čovjek drži telefon i deti igrajući sa tabletu? 6 do 7 volti. To niko neće da objavi od ovih koji prave aparate i tako da. I šta onda se dešava? Nema odnos hipofiza tiroidna, to su hormoni u haosu, to je nervoza, to je gušenje i tako dalje. Ja sam imao spoznaju da je to zbog toga, to napravi, pokazalo se da funkcioniše. I to je to, to je bilo neko moje nadahnuće u tom domenu. Kasnije se nisam više bavio takvim stvarima, sad kao više na neke lične spoznaje koje mene zanimaju, pijanje nekih viših sfera energije, međutim to zahteva ogromno disciplinu čišćenje. Od toga se ja povučem, nakrećem se mnogo među ljudima, a i mali broj ljudi s kojima može to da se razmenjuje, i to je to. Pretpostavljam da ljudi te mogu kontaktirati da putem tvojeg Facebooka za same proizvode. Da, i... da, mogu. Facebook, Instagram i tako da, napravit ćemo sad i sajt. On im postoje već skoro godinu i po dana, ja sam to pričao kod vas ranije još. I koliko je to za sam kraj loših vibracija za koje nismo ni svesni da postoje, da su im izloženi gotovo svaki dan, pa gotovo i u svakoj situaciji? Pa u suštini nama je dato od Boga da mi možemo da se izborimo sa prirodnim vibracijama. Međutim, ona vibracija koja je nastala kao posledica generisanja električne energije koju pravi Dunav Đerdap, pa ti iz kutije i u kuću širi, da to nismo sposobni. To je nemoguće, to je stvarno najveći problem. Protok informacije oko nas. Neće ljudi padati, neće ljudi odmah oboljevati, ali ljudi više neće imati mogućnost da se povežu sa više ja. To je problem da je telepatija nula, kreativne mogućnosti nula i neka opšta razaznanja su jednaka nula. To njima treba da bi se masa upravljala. Tako da, to je već ispričana priča i koliko je priroda dobra, međutim, oni koji budu to shvatili, koji budu imali dovoljno silu da se odvoje i upute ka tom putu, oni će i opstati. Jer jednostavno, kreator njih žele. Želi podložno uticajima nemogućnost njihove razaznavanje stvari, jer to su i monasi uvijek rekli. Moć rasuđivanja je najveći dar. Prijatelju, hvala ti puno za vreme i srećno. Hvala vama. Na putu dodatne samospoznaje. Hvala. Poštovani gledaoci, pratili ste emisiju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno.